Ovaj pametni divni čovjek je jednom rekao, sve uvijek izgleda nemoguće, sve dok to ne uradite. I to važi za uglavnom većinu problema u životu i u posljednje vreme smo svedoci da se dosta priča o ulozi informacijske tehnologije, ne samo o obrazovanju, nego i o ostalim sektorima. Na koji način mi možemo da iskoristimo informacijske tehnologije kao takozvanu enabling tehnologiju, odnosno tehnologiju koja može da pomogne ostalim sektorima da napreduju, da naprave pomake, da se stvari rade brže, bolje, kvalitetnije, ali ne samo to, nego da se stvari rade i one, da se radi one stvari koje bez ovih tehnologija nije bilo uopšte moguće uraditi. Zato ćemo mi danas pričati malo o OnClickovom. Ko je ovdje od vas slušao OnClick ploče? Super publika, odlično. Skoro po većina. Svi se sjećate pucketanje igle na gramofonu. Decenijama je ovo bio, na ovom je bila zasnovana muzička industrija, svetska muzička industrija. I svi smo to slušali. Sećam se kada su nestale ploče, kada je ta era završena, da ste mogli za tepsiju ribe da pazarite kompletno postrojenje za štampanje ploča. I žao mi što nisam jednu barem kupio. Šta se s tim desilo među vremenom? Desilo se ovo. Sva muzika je digitalizowana, smišljen je MP3 format i drugi audio formati i vinilske ploče su otišle u istoriju i u sećanje. To je dovelo muzičku industriju do duše sa pojavom interneta i prebacivanjem kompletnih muzičkih sadržaja tzv. Oblak u dosta tešku situaciju sa copyright, sa piratizovanim sadržajima i tako dalje i tako dalje. Ali to je neka druga priča. U svakom slučaju, niko više ne koristi, uglavnom niko više ne koristi OnClick i to je davno prošla istorija jer su informacije i tehnologije potpuno se promenile ovu industriju. Šta je s knjigom? Jeste, znamo da je Google pokrenuo PDF-izaciju ogromnog broja knjiga, internet se dosta koristi za istraživanje, za čitanje, obrazovne svrhe, međutim, učionice, table, krede nisu otišle u istoriju kao što su otišle u OnClick. Znači ovde se taj prelaz nije tako lako desio, a pitanje je da li može da se desi. Pitanje je šta bi bilo kada bismo sve ove knjige iscrpkali na poglavlje, na stranice i prebacili ih u oblak. Da li bi nam to omogućilo da promenimo model upotrebe tih sadržaja? Jednom kada knjige digitalizujete, kada one postanu tekst, a ne papir koje možete da odirnete, verovatno onda i dobije neki drugi kvalitet, na drugi način mogu da se upotrebljavaju. Podjednom možete da kombinujete jednu knjigu sa drugom knjigom, da uzimate sadržaj od audio odnanda, dve stranice iz ove sa tri stranice iz one. I to je mnogo dobra stvar. Jer za proces učenja je apsolutno neophodno da imate više izvora, da interaktivne sadržaje koje ćete da imate na svojim spravama, pravite iz različitih izvora, da obezbedite različite uglove gledanja na bilo koji problem ili na bilo koju temu koju obrađujete u obrazovanju. Mario Minski, čuveni naučnik koji se bavio, jedan od pionira veštačke inteligencije, jednom je dao ovu izjavu i dosta je citirana, možete li zamisliti vreme kada knjige na polici nisu razgovarale jedna sa drugom. To je davno rekao još u vreme kada nije bilo interneta, ali on anticipirao kako će se stvari razvijati i zaista teško je danas uopšte zamisliti rad samo sa jednim izvorom. Kao što rekao, bitno je da imamo različite izvore, da iz različitih uglova se gledamo stvari, jer dovoljno je samo malo promeniti perspektivu ugla gledanja, pa da stvari izgledaju sasvim drugačije. I to je jedna od neophodnosti za dobro obrazovanje i jedna od stvari koju informacije tehnologije omogućavaju u budućnosti obrazovanja. Međutim, šta je sa autorskim pravima? Ne bismo upali u isto zamku kao muzička industrija, da nam se desi neki Napster ili slično, sadržaj koji ne želimo. Neophodno je ovakve probleme preduprediti i poraditi na tome da se koristi sadržaj na način koji će omogućiti zaštitu autorskih prava. Mislim da je najbolje rešenje ono što već postoji, to je Creative Commons. Koliko vas je upoznato sa Creative Commons licencom? Ne mnogo. Ok, Creative Commons licence omogućava da koristite sadržaj onako kako god želite,
da ga menjate, kopirate, spajate, sve dok navodite izvor i autora originalnog sadržaja. I to je, čini mi se, najoptimalnije rešenje za svrhu obrazovanja o kojoj govorimo i za razvoj opšte obrazovanja na pravi način. E sad, uloga informacije tehnologija u promjeni opšte paradigme obrazovnog sistema, bilo da je u svetu, ne samo kod nas. Uloga mora da bude takva da pomogne deci da nastave da se obrazuju onako kako su navikli se obrazuju od rođenja do 6. godine. A to je kroz interakciju, to znači kroz interakciju sa okruženjem, kroz posmatranje, kroz igru, kroz eksperimentisanje itd. Jer deca do svoje 6. godine fantastično uče i onda ih mi zaustavimo u tom procesu i kažemo, ja nećete više od sad tako da učite, sad ćete da učite ovako. I onda pokušavamo sledećih, ne znam, 15-20 godina i vrlo uspešno da ih ukalupljavamo. I da im onemogućavamo onome za čega su možda rođeni, za čega imaju talenta, za čega su spremni da ulažu. Ovo su, nakon otpora koje ćete sigurno dobiti od obrazovnog sistema, svi obrazovni sistemi na ovoj planeti su isti u tome da insistiraju da oni najbolje znaju šta je dobro za mlade i na koji način ti mladi treba da uči. Možda neko iz obrazovnog sistema u Srbiji. Nadam se da se nećete naći ofendit, ali to je neko moje viđenje obrazovnih sistema u svetu i mislim da je to globalni problem koji treba da vidimo kako da rešavamo. Tamo gde su napravljeni eksperimenti, gde su uvedeni novi načini edukacije koji se baziraju na principima koje sam pomenuo, bilo je strahovitih otpora. Nastavni kadrovi su smatrali da je mnogo bolje uložiti pare u povećanje plata, u bolje materijalne uslove, ne znam šta sve ne, samo ne u promenu sistema obrazovanja. Međutim, vrlo brzo su ovo bile reakcije nakon izvrstu vremena na promenu ove paradigme. Znači, pad neopravdanih izostavnog osnovnih škola. Manje disciplinskih problema. Deca su odjednom počela se zabavljaju na nastavi. Nastavnici su to videli i kao pozitivan pomak, jer nisu više imali problema sa decom, nego su mogli da uđu u interakciju na temu zbog koje su uopšte i tu. I bilo je problema tipa nastavnik kada dobije previše maila, ono će su gasili servere na tim oglednim mestima da to malo iskontroliš. Dakle, to je moguće. I ko što već, Marshall McLuhan je rekao da su deca poruke koje šaljemo u budućnost. Ja mislim da su deca budućnost. Ovo su poruke, ali možete slobodno da zaboravite. I ono što mi treba da radimo jeste da deci omogućimo da tu budućnost kreiraju i da ju doprinesu na najbolji mogući način onim čime su, onim što su oni sami, što predstavljaju. To je jedan stav da je kreativnost nešto što svi imamo, što dobijemo rođenjem, a da onda to odrastanjem polako gubimo. Tako da kad odrastemo, samo neki od nas zadrže tu crtu kreativnosti, te deče mašte, imaginacije itd. Smatra se da su deca takva zato što se ne plaše grešaka. Deca nemaju problem da pogreše. Mi odrasli imamo problem da pogrešimo jer znamo da to nosi neke posljedice. U stvari učili su nas celog života da to nosi neke posljedice. Ceo obrazovni sistem vas uči da pogrešite, da bićete loš ocen. Ako pogrešite, imat ćete neku posljedicu. I onda mi kad odrastemo, više nismo ovako žuti kao slajdu, nego smo onako sivi i ne volimo da grešimo. Onaj ko nije spreman da pogreši, nikada ništa u životu originalno neće uraditi. Picasso je rekao da se svi rađamo kao umetnici, a da samo neki od nas uspiju to da zadrže kao porastu. A ovaj Gillian Lee, njen primjer je dosta zanimljiv, upravo na temu ovoga što sam pominjao. Njena majka je odvela kod doktora kada je imala nekih možda 6-7 godina, pošto je imala problema na nastavi. Stalno se drpojila, stalno je volala je da igra, da pleše i tako dalje. I imala je ono što bi verovatno danas doktori proglasili onim ADHD sindromom, kako tu beše hiperaktivno dete, pa se to ne znam čak nešto i leče. U svakom slučaju, doktor je bio sreće pametan pa je saslušao majku koja je došla sa detetom i onda je rekao, ok, Lin, mi sad moramo da izađemo, mama i ja malo napolje, sačekaj, mi ćemo porozgovarati. Pre nešto je izašao, upalio je radio, a onda je natjerao majku da posmatra svoje dete koje čim su oni izašli ustalo igralo i plesalo, sve dok su oni nisu vratili.
I onda je čovjek rekao, vaše dete nije bolesno, vaše dete je plesačica. Upišite u plesnu školu. Gillian Lynne je ostala upamćena i danas važi za jednog od najvećih koreografa, balerina Velike Britanije. Ona je zaslužna za koreografiju, recimo, Phantom operi i Mačka. Da je majka rekla, mani se više prionimalo na učenje i da je nije pisala u školu, šta bi bilo sa Gillian Lynne? Možda bi sedela ovdje publici danas. Znači, evolucija obrazovnog sistema koji mnogo sporo evoluira, poslednjih 100-150 godina predavanja u školama su ovako, kao ja sam nešto pričam, vi su to nešto slušate, nigde interakcije, i to mora da se menja. Nove generacije neće niti trpeti, niti će želeti da opstanu i da nastave da funkcionišu u ovakvom sistemu obrazovanja. Po prvi put danas i ovih dana se beleži da recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, i mislim to je globalni proces, ima mnogo više obrazovanih ljudi u prethodnoj generaciji, visokoobrazovanih. Znači, roditelja ima više visokoobrazovanih nego deca. To je prvi put u istoriji. Prema tome, nama je potrebna ne evolucija, nama treba revolucija u obrazovnom sistemu. Neke stvari treba potpuno promeniti. Pitanje je naravno kako individualizovati nastavu, kako vi sad možete svakom detetu ponosob da pomognete naprede onome za čega je stvoreno rođeno ili prema čemu ima sklonosti, ne znam. Ali mislim da informacijone i sve druge tehnologije moramo početi da koristimo na način koji će to da omogući. Da ne znam, pozajmimo recimo stvari iz poljoprivrede. Pa da napravimo uslove kojima će svako da izraste u ono za čega je najbolje. E, da li je to sve moguće? Ili vam izgleda nemoguće to? Pa ne znam, jednom ovaj čovjek reče, uvijek izgleda nemoguće, ali samo dok se ne uredi. Eto, ja bih toliko vjerojatno nisam odužio, nisam, odličan sam bio sa vremenom prolaznim, pa ako bismo mogli da diskutujemo, izvolite. Ima neko pitanje ili želi da potrebne neku temu na ovo što smo danas uradili? Izvolite. Zanimljivo pitanje. Ili imamo nekog iz privatnih fakulteta danas ovdje? Možda vi možete nešto kažete o tu temu. Kad ću pitanju privatni fakulteti, da li se stvari pomeraju? Da li imamo napredak u odnosu od tradicionalni sistem? Ima veze. Ja sam završio privatni, ali pridružit ću vam se. Da se stvari menjaju. Pitanje je koliko se ta prilika kod nas koristi. Po mene ne dovoljno. Jednostavno je previše privatnih fakulteta koji ne obraćaju pažnju na priliku koja im se pruža da napravi promenu. S jedne strane, ja nekad razumijem da su uslovljeni opstankom na tržištu, jer oni funkcionišu s pomoć države kao državne škole. Ali, s druge strane, mislim da svako ko se bavi opšte obrazovanjem i želi da uđe u tu vrenu, pa makar i na tržišnim principima, mora da ispoštuje prag kvaliteta. To bi moralo da postoji, nisam siguran da to uvijek postoji, ja mogu da vam govorim iz aspekta informacijske tehnologije u Srbiji, ja vode vojice stikate klaster, dodio sam sa firmama iz ovog sektora svakodnevno, naš klaster zapošljava nešto tako 2000 ljudi, zajedno sa IKT mrežom Marina ovdje u Beogradu, koliko vas ima zaposlenih u klanicama? 1500, 3500, znači zajedno sa još i niškim klasterom, mislim da smo apsolutno najveći deo ovog uopšte IT tržišta pokrivamo, nismo previše zadovoljni sa onim što dolazi sa privatnih fakulteta. Having said that, nismo previše zadovoljni sa onim što dolazi sa državnih fakulteta, mada je tamo malo bolji kvalitet, moram priznati. Generalno je malo bolji kvalitet još uvijek na državnim fakultetima.
problem sa opšte obrazovanjem jeste u tome što vrlo često vi ne možete predati ono što bi trebalo se predati zbog toga što imate 4 godine akreditovane program, ako se ne varam. A u informacije tehnologije, ako gotovo, vi morate od sad da predajete nešto što pre recimo 2 godine ni postoje. I sa fakultet ima slobodu negde 25% godišnje čini mi se da promeni, ali nije to uvek dovoljno. Na tome stvarno mora mnogo više da se radi. Izvolite. Koji je fakultet dobar, koji nije. I mislim da se to i dešava polako kod nas posle svih ovih godina i privatnih i razvoja društvenih fakulteta. Tržište, bar u ovom sektoru iz kojeg ja dolazim, vrlo jasno govori ko tu može da se zaposli odmah, koga treba da obučavate na radnom mestu i poslodavci to verujete mi znaju. Jako dobro to znaju. Pitanje je kako mi se to, ja radim na nekoj ideji da to možda i negde publikujem, da napravimo neku rang listu fakulteta u Srbiji, kad su pitanje informacije tehnologije, mada mislim da bi jedna takva rang lista bila vrlo korisna i uopšte. U Americi se zna, ako ste završili razne Harvard, plata će vam biti u tom rangu kada ga završite, ili ako ste završili Cambridge ili sve, ako ste završili neki slabiji. Vrlo se tačno zna koje su to kompetencije, veštine, znanje koje ćete vi tamo da steknete, koliko to vredi tržište. To je ustanovljen sistem već decenija. Mi to nemamo. Mi to nemamo, tržište to kod nas polako definiše u informacijskim tehnologijama i to je vrlo egzaktno, pošto vi ne možete, da se niko ne uvredi, ja sam prvi završio management i vrlo je teško proceniti kad neko završi management koliko je dobar sa menadžer. Ali je vrlo lako proceniti koliko je neko dobar softverski inženjer odmah posle fakulteta. To je vrlo egzaktno i to ili znate ili ne znate, to znači nema sredine. I tržište će vrlo brzo kazati svoje, a mi bi trebalo da se priključimo i da tomu pomognemo da se to malo artikuliše i da oni koji razmišljaju šta će da upišu i gde će da upišu i gde će karijere da imaju, da imaju neki izbor pred sobom, da znaju, kao što se to negdje u razvijenom svijetu jako dobro zna. Odnosno, daleko s ovom temom, ali meni ovo sve srodi, ok, izvolite. Kažem, ja ne smatram da informatika treba da zvuči kao poseban predmet u školi. Mislim da je to potpuno deplasirano, mislim da informatika treba da se koriste u svim predmetima u školi. Mislim, infozor, to je moj lični stav. Mislim da informatiku nastavni kadar prvenstveno treba da koriste u pravi način, pritom ne mislim PowerPoint umjesto table, nego da imate Facebook grupu sa svojim decom u kremljima, neko ništa grupu. Da se upisite mailovima, najviše, mislim, moja žena radi prosvete, ona to radi.
čini mi se koliko hiljada već prijatelja na Facebooku, zato što je svaka generacija dece su svi su prijatelji, pošto tako se organizuju nastavu i domaće i zadatke, ne znam što sve ne. Ali to je opet na rudimentarnom primitivnom nivou. Ono što nama treba jeste, ja bih volao da nam prođu projekte koje smo zamislili, ja sam već neke razgovore obavio sa novim ministrom prosvete, da primimo makar ogledno opredeljenje. Ja sam protiv ogleda, ja bih ovde sve odmah menio, ja bih revoluciju da pravimo, ali to je teško, to je vrlo trom i veliki sistem. Probat ću barem ogledno da napravimo odeljenje u osnovnoj školi, od prvog do četvrtog, gde će deca da imaju tablete, ništa knjige. Gde knjige neće biti samo u PDF-u pa da mogu sa oblaka da ih čitaju, nego da imaju radne sveske koje će biti interaktivne, koje će sadržati interaktivnost, popunjavanje, rešavanje itd. Radimo i to, samo što toga nema dovoljno. Mi organizujemo javne časove programiranja. Sa čašama plastičnim, bez upotrebe računara, sva deca mogu početi da nauče osnove programiranja. I mi to radimo od prošle godine intenzivno, nego stignemo na festivalu nauke pre neki dan. Prošle godine već smo imali javni čas programiranja, sad se pokušavamo da organizujemo trebene volontera koji će držati nastavu, da organizujemo bar jednom nedeljno da imamo nastavu za klinice od 6 do 14 godina osnove programiranja. To je važno upravo što je zbog toga što ih to uči, to ih uči načinu razmišljanja. Još i osnovne englesko u očaste programe. Mislite, bez pomoći ičije se razvija? Ja bih rekao uprkos pomoći, da? Ok, hvala vam. Još neko? To je stara priča sa Kolumbijom jajetom, to svi znamo. To je problem od onih koji takve komentare daju. Nama je važno da deca krenu tako da se edukuju. Pa ću sada pričati manje više. Svi znate priču Kolumbijom jajetom, pa neko da ne zna. Ne, ima neko da zna. Malo, ajde ispričam. Onda Kolumbo je, kada su ga pitali kako je on to pronašao novi svet, on je provalio da severnije što ide po Atlantskom okeanu, vetrovi duvaju prema novom svetu, a vraća se nazad malo južnije, pošto se vetrovi tude vraćaju. Onda je kada on to objasnio, onda je neko od kraljičine svite rekao, to je lako, prosto ko pasuje. Onda je on rekao, pa dobro, jel biste vi mogli ovo jaje da stavite ovako da stoji na vrhu? I onda je rekao, dajte probam, stavi jaje, padne. Pored šest put kaže, naravno, ne može, kako, ne može se javljati. Onda je Kolumbo rekao, može, uzeo ako tucnu ga malo da, i ovako ostalo da stoji. Eto vidite, lako je kad znate kako. Ako ne znate kako, onda je sve nemoguće. Tu je negde rešenje. Ili imaš neko da se ja ne davim više? Ok, hvala vam na pažnji, ja bih volio da svi u onome što radite, u onome gde ste, date svoj doprinos. Barem ponekad se setite nečega iz ove prezentacije, setite se da su nam deca budućnost, vi koji ih imate, to znate bez da vam kažem, i da pokušamo svakom nekom svom segmentu da doprinesemo da stvari počnu da se menjuju, ali drastično da se menjuju. Ne pomalo, inkrementalno, nećemo daleko stići. Hvala vam lepo.